Sigurno, mislim ono, neki od vas, većina, već vjerojatno većina imate neke omiljene stripove, znači ovo je neka moja kolekcija, znači to čuvam bez obzira šta sam ih ovoga sve pročitao nekoliko puta, znači ovo je Alan Ford, imate dole Dylan Doga, mislim Alan Ford je ono sarkastičan, ima puno ovoga prenesenog značenja i simbolike, Dylan Dog je za razmišljanje, stvarno dobar onako, ovoga, Mr. No, ono pustilo sve, mislim da svako ko ikad pročitao zna šta je Manaus i šta je Piper. Tu ima još ovoga, ima još stripova. Znači iskupio sam i mijenjao i kupovao na okretištu i svašta nešta. Ima Alan Forda, nešta šta fali, šta ne fali. Ima i ovi drugi stvari, oni specijalni broja i Dylan Dogova i Nathan Nevera i Mr. Noah. Ja ima i Martin Misterija, puno se naučio ovoga o povijesti, o svemu. Sad neki nisu ovoga možda čitali Nathana Nevera, Lazaru Sleda i te neke stvari, ja sam to sve ovoga skupljao i čitao. Tex Willer, to je ono klasika, kogod je pratio znaju zlatnu seriju, znači četiri obračuna prvi broj, za to se mijenjalo hrpa, hrpa broj, ali mislim ono Zagor je broj 1, Zagor su najviše ovoga svi čitali, mislim meni je ono omiljen, ipak je Zagor tu, mislim i Black i Komandant Mark i sve to ok, ali Zagor je broj 1 i Alan Ford je, to su moji. Ovoga, ko je vaš omiljen strip? Evo, stavite mi u komentar, to me baš zanima.